Danas je veliki petak za hrišćane, ovog puta pravoslavne hrišćane, najžalostniji dan u godini. Nećemo pričati o tome, o istoriji, o veronauci, o veri, a ćemo pričati o nečemu vrlo interesantnom što se desilo na današnji dan i što se uopšte dešava ovih svih godina vezano za ne samo Uskrs, nego i za Božić i za neke druge praznike. Vi ste danas prošli pored trafike. Desilo se šta? Pa prvo, ajde, desilo se, prvo jedna, dve stvari se desilo. Desilo se da sam kupio po prvi put u životu i uložio 30 dinara u časopis Telegraf. A uzeo sam za to da proverim da li je istinita priča. Da kažem, prije toga sam na telefonu pogledao na Srbin Info i tamo je bila vest da današnje novine Telegraf svakom čitaocu daju i nalepnice za jaja Vaskršnja i ovi su tamo objavili na tim nalepnicama da između ostalog su i, na primjer, doktor Kon, Darija Kisić, predsjednik Vučić, Dačić i tako dalje. Ja, veruj mi, tu vest, izvinjavam se ako neko sluša ovo iz Srb Infa, ja sam mislio da ovo nije da neka montaža, da hoće da eto nablate taj Informer, jer mislim da to nije moguće. I odem i kupim i evo mi sad u ruci te ovaj nalepnice da ih gledam i na moje, ajde da kažem, u najblažu ruku za prepašćenje, vidim da su ovi, evo ja imam te nalepnice sad, evo ispred, kažem, mene su i tu je 2, 4, 6, 7 u jednom redu 4 reda, znači 28 onih okruglih nalepnica. I tu su između ostalog i nalepnica, evo da kažem, Darija Kisić, pa onda Karađorđe, pa Aleksandar Vučić, pa Vasilije Ostroški, pa Ivica Dačić, pa Miloš Obrenović, pa Branislav Nestorović. Pa da, onda... Zašto je Nestorović u roze i dole u ćošku, a gospodin Kon stoji ispod Vučića? Kakav je to simbolika? A ne, znaš šta, ali pazi, ja sad, ovo ti ozbiljno kažem, ovako deluje, mislim, komedija, ali pazi, ali zašto, na primjer, ja sam pomislio, a zašto, na primjer, nije ovde i Miša Vacić, jer on je zaslužniji za srpstvo nego Nestorović, ili, na primjer, zašto majka Ceca nije tu, znaš. I, i onda sam ja razmišljao, pazi, baš je bilo pre neki dan na televiziji neka greška se desila, pa onda je greška moguća, pazi, ako je jedan čovjek uvučen, kako bi ti rekao. Jedan čovjek uradi, nema pojma, glup je, pa napravi grešku. Ali pazi, ne radimo ja i ti u novinama, ali pazi, na primjer, da bi se ovo odštampalo. Znači, tu treba da neko izmisli neki dizajn, pa jedan drugi da pogleda da li je to tako dobro, pa onda imaš nekog šefa koji sad to sve gleda, pa onda valjda i ovi štampaju ili ne znam koji, tako da je nemoguće, pazi, da ovo pre štampanja ne zna bar jedno 15-ak ljudi, na primjer. I onda meni je zaprepašćenje da jedan od, da nema jednog od tih 15, pazi, pa da kaže ovim drugima, e ljudi, pa daj, nemoj da pravimo ovo zezanja, ili su Dačića da reko, mislim, lepi na jaje. I onda ja pomislim, stvarno i pomislim da li sam lud i da li od ovih 6 miliona Srba koji imamo, pa ajde jedno bar 3 miliona ima onih koji imaju valjda jaja ofarbana ili farbaju jaja, da li nekom od ta 3 miliona pomisli da bi sad trebao da skine sličicu Kona pa da zalepi na jaje, pazi, Jevrejina Kona. Da li postoji takav čovek? Da, postoji, da. E, ali ovo je dobro, da li 3 miliona Srba ima jaje? A ovi drugi 3 miliona ne ima, da. Ne,
Meni isto Pa mora dobro. veliki petak, stvarno da se smem toliko i da se ovo je Pa strašno. ne, ali ozbiljno stvarno. I zamisli imaš ono jaje koje tako drži stalno čuvar kuća. I zamisli držiš kona, čuvar kuća. Kona, pazi, jedno smo mi valjda diskutovali o tome koji u svakoj pravnoj državi da... Tu ako staviš tu sličnost, ti može se desiti da ti nestanu neka jaja, znaš. Pa dobro, ali pazi čoveče, pazi u svakoj... Cena jaja, bit će obavezno nešto, jajarenje, nešto, šta ja znam. Pazi, ali pazi u svakoj pravnoj državi, pazi, bar malo pravnoj državi, Predrag Kon bi bio u zatvoru i za laži, i za prevaru, i za kriminal sa vakcinama. Ali ne, ja moram da postavim jedno pitanje. Da li to sad znači da ako mi stavimo, recimo, ako stavimo sličicu predsjednika na jaje, da li on postaje prvo jaje Srbije? Jer on je sam prva pata Srbije. Pa ne, Da znaš li to šta, da sad ti kažem. hoće da nam kaže da su oni velika jaja? Ne razumem ono. Šta je poenta toga i zašto su stavili Zvezdu i Partizan? Znaš, je li to sad... I Pa to ne, me ja isto si zanima. primetio, pazi, ako Zvezda Evropa, čiji sam ja navijač, je upečatljiva, uvećana petokraka, pazi. Znači, Dobro, ti stavljaš pa Zvezda, demonski šta je? simbol na jaj. Ali pazi, ja to ne gledam, moram da te razočaram, ja to ne gledam politički, Ne gledam ja uopšte, politički, ja gledam ja po gledam... sistemu pameti. Ovo je ozbiljna moždana insuficijencija, mislim, ovo je. Ali da li to, ali hoću da ti kažem, znači imamo dve mogućnosti. Mogućnost A je da citiram ovog predsjednika kad je rekao za one u Hercegovačkoj da su to totalni idioti. Ajde, moguće je da se sad skupilo jedno 20 totalnih idiota koji ne znaju najosnovnije stvari o veri i pravoslavlju, ali nažalost takvih ima mnogo. Nažalost takvih ima mnogo. Ili pod B, ovo je osmišljeno, izvini na izrazu, zajebavanje i pravoslavlja i crkve. I ako je osmišljeno, Samo ne osmišljeno, zbavim ali pazi, ja imam pravo da se opredelim za jedno, da objasnim to. Znači, onaj koji hoće da nas uništi kao Srbe, kao narod, a ima ih dosta, oni shvataju da je, znači, ako hoćeš da nas uništiš kao narod, treba da uništiš pravoslavlje i onda si uništio i nas. Jer smo mi apsolutno vezani, apsolutno ko spojeni sudovi sa tim pravoslavljem i zajedno smo. I ako nam neko uzdrma to pravoslavlje, onda će i nas da rasturi. Ja mislim da najveći srpski neprijatelji rade već skoro 100 godina, jer ne znam kog, da ubacuju tom pravoslavlju u točkove neke stvari da bi ga rasturila. Namjerno se tu ubacaju daleko bilo i vladike koji ne zaslužuju da budu tamo i patrijar koji to nije zaslužio, sve zato da bi narod gubio veru i gubio ljubav prema tom pravoslavlju zbog takvih idiota. I ovo, pazi, ovo je zezanje vere, pazi. Apsolutno sa tim jajima. I, na primer, to ti pokazujem, ti si krenuo s tim, ali ja mislim da je stvarno, ja sam razmišljao ozbiljno, neophodno, lepo bi bilo da neko napravi jednu knjigu i da se daje svima, a da bude ono, kao što imaš one knjige, na primer, ja sam učio Photoshop za idiote, znaš da ti objasni neko, ovde je stvarno potrebna jedna knjiga pravoslavlje za idiote. I da se svakom čoveku, a mnogo ih ima, najosnovnije stvari da zna iz opšte kulture, a ne što je pravoslavac. I onda ti prelaziš preko toga jer kao pravoslavac misliš da se to zna. Ali ja ne znam, ja mislim da nažalost dobar broj ljudi ne zna da je za istinskog hrišćanina i pravoslavca najtragičniji i najtužniji ubedljivo dan u godini, znači Veliki petak, dan kada je Isus Hrist trpeo najgore moguće muke na krstu, kada su mu stavljali venac oko glave, kada su ga ukucavali na krst.
I Mel Gibson je napravio tome. Mel, pazi, ja sam gledao Mel Gibson, moj zemljak iz Australije, je napravio po meni izuzetan film o tome, a možda se ne slažeš, Passion of Jesus, znači Hristovo, da kažem, ovaj umiranje, je li tako? I on je opisao, znači, u tom filmu samo taj deo, u stvari praktično samo dan pred raspeće. Ja sam gledao, onda kritike su bile, pa neka glupača tamo kaže na televiziji, pa kako, znaš, kaže, taj film je previše krvav, previše grub, a Hrist je ljubav i tako dalje. Hrist jeste ljubav, ali je stravično bilo kako je, i kad su pitali posle, čekam se, to je film izazvao veliko uzbuđenje, pa su onda čak pitali papu, koje je njegovo mišljenje, ono papu Vojtilo, i tad je već, Bože me oprosti, crkavo, a on je rekao na latinskom, tako je bilo. Jer je sam ovaj veliki vernik koji jeste Mel Gibson napravio to onako kako je po evanđeljima. Znači, tako nije hteo da pravi nikakve improvizacije. I iz tog filma vidiš jasno, pazi, to je jedan stravičan događaj u tom hrišćanstvu, najteži, kad se Hrist razapinje. I ako veruješ u njega kao Boga i tvorca, onda taj dan trebaš da se saosećaš. I znaš i sam, no, gore na Svetoj gori, ili ne znam, čak i u našem narodu do skora bilo da se na Veliki petak, kao ono muslimani, Bože me oprosti, od jutru do uveče se i ne jede i ne uzima voda uopšte. Pa dobro, nije li skoro, taj kod ovih monaka najstužih posta kom... Dobro, ali pazi, i ja hoću da ti kažem, ajde da više o tome ne pričam, nego pričam zato što mnogi to ljudi ne znaju. A zašto ne znaju? Zato što sam ja danas prolazio pored novinarnice i ima 5-6 naslovnih strana i ja ih pogledam, samo politika. Pazi, ima veliku sliku patrijarha Porfirija sa nekim lepim naslovom, ovih 6-7 ostalih novina, ja sam išao ovako da ih gledam jednu po jednu, pazi, nigde na celoj strani i ne kažu da je Veliki petak. Evo, kupio sam ovo, da izviniš, govno za 30 dinara, e, onda Srebrenica je veliki naslov, pa onda Vučić Srbija gradi više nego ikada, pa Srbin pravi super vakcinu, pa Darko Lazić, majku ću mi oterati u smrt, to je estrada, i imaš iz Kasandre specijalno za Telegram. Pazi, tako ti je svuda, na celoj strani novine se ne kaže da je danas Veliki petak, ne kaže se, pazi. Ja sam radio u novini Srpski glas, koja je izlazila tamo u Melbourneu dva puta nedeljno za Srbe, i izlazila utorkom i petkom. I ja se sećam, pošto sam tako bio više godina, kad je petak, preko cele strane stavimo ikon ono koja, pitam nekog popa, obično se savjetujem šta da uradim, i preko cele prve strane stavimo da je danas Veliki petak. A opet ti kažem, na taj Veliki petak, evo danas pogledaš, samo da pogledaš šta ima na TV kanalima, to su ti komedije, danas ti, evo, večeras ti je onaj, kako se zove, Ivan Ivanović, pazi, zezanje mi pravimo danas na ovaj Veliki petak. I to su nam, i to je jedan od načina da se uništava istinsko pravoslavlje, jer mi to sada ogroman broj ljudi ne zna, pazi. Znači, to uništavaš. Ja sam ti pričao jednom kad smo se razgovarali da, na primjer, u Australiji, što je radi ispazi, to je jedan svetski sistem da se uništava hrišćanstvo, pa dobro, na zapadu uništavaju čak i ono kod katoličanstvo jako uspešno, kao i što se ovde uništava pravoslavlje. Pazi, u Australiji od desetoro dece, kada ih pita šta je to Božić, svih 10, ne 9, pazi, svih 10 će da ti kaže to je dan kad dobijamo poklone. A kad ga pita šta je to
Uskrs, Vaskrs, kako god hoćeš, svih 10, ne 9, pazi, nego svih 10 će da kaže da je to onda kad traži, kad jedemo čokoladna ova jaja i zečeve čokoladne. Niko ne zna ni šta je vaskrsenje, ni šta je ovaj roštenje Hristovo. S druge strane, pazi, jedan od stravičnih podataka za koga svakog briga, meni nije jasno, ja sam pročitao, znači bilo je ispitivanje u zemljama Evropske unije za mlade i to su naglasili, mladi su od 19 do 29 godina, to je mlad. Oni su pravili u Evropi, u EU ispitivanje koliko je ko religiozan, znači koliko ima da kažem onih ateista, a koliko ima vernika. Ti imaš nekoliko država, pazi, rekord je Čehoslovačka koji ima 91, pazi, 91% mladih koji su ateisti. Onda imaš procente, Francuska je 75-6. Prosečno 80%, ponavljam ti, 80% mladih su se izjasnili da nemaju religiju. Da nemaju religiju. Znači nama po Evropi, kod nas je još bolja situacija zato što smo imali komunizam, pa nam je došlo do ovog buđenja pravoslavlja u tom postkomunističkom periodu. Ali kod ovih ovamo, pazi, kod njih umire, pazi, umire ne hrišćanstvo, nego umire uopšte religija. Možete da zamisliš, pazi, ti imaš sad dvoje mladih tamo, zamisli od tih 90% napravit će neku bračnu zajednicu, oboje ateisti, pa šta će da mu bude tek dete, pazi, 100%. Znači ide se u jedan ateizam, ali to se ide na taj način što se znači obezvređuje sve što, eto, evo rekao sam valjda lepo na primjeru Velikog petka, na primjeru sa ovim glupavim nalepnicama i tako dalje. Meni jedan kaže, e dobro je, kaže, bar mogu da imam priliku da tucam Dariju. Eto, mislim, tako su ti, ima i takih komentara, ali jeste ovaj... Dobro, ali ako bi ja mogu samo da se umešam, da kad već pričam o tome. Prvo, to što je, ja ne mislim, to je strašno što je urađeno, ali to sve je nekako uklapa se u celu tu priču, jer ovde se potencira, sutra je 1. maj i već su neki ljudi, koliko ja znam, gledam, neki klinci su već odišli na uranak, oni će sutra, znači, da bude uranak, roštiljanje i tako dalje, i u nedelju normalno Uskrs. E sad, glumac mladi, i ja ga puno pozdravljam ovom prilikom, Viktor Savić je odlično pozve ljude da se uzdrže od slavljene 1. maja s obzirom da je Velika subota i tako dalje. Ajmo dalje. Ovde, evo, pričali smo, znači, Veliki petak, zaista najstrožiji post. Ovde je uvreženo, mislim, da se jede riba na Veliki petak, a to je takva glupost. U ovom postu se samo na Sveti Blagovesti jede riba. Znači, to je još jedna stvar. Ja gledam gomilu, sad malo sam prolazio gradom, malo kuckam sa drugarima i to, gomila se riblje čorbe pravila, riba se pržila, vidim po gradu sam prošao, ribica se, prodaju se one girice, narod stoji redovima i tako dalje. E, i onda kada sve to povežemo, dolazimo do toga da zaista čovek želi da bude prvo jaje Srbije. Vidi, ovde smo imali i jednog vladiku koji je sebi za života napravio ikone sa svojim likom. Imali smo političara koji je sebe stavio na freske hrama koga je čiju izgradnju pomogao. Znači, ovde ne treba više ništa da čudi. Jednostavno je meni to nekako, i ovo je, apsolutno se slažem, pritom nije samo gospodin Kon i gospođica, ili gospođa, pardon, Darija, isto nije pravoslavna. Čak nije ni krštena, koliko sam ja obavešten, ali to nije bitno, to je njihovo pravo, ja njih ne osuđujem zbog toga. Ali jednostavno, kako se dešava da svi ti ljudi, da li to znači da su oni naši novi svetitelji, da su spasitelji, da su šta, ne znam, da sutra treba da se umjesto Svetom Vasiliju Ostroškom molim Svetom Konu, ili ne znam, Svetom Svetoj Dariji. Mislim, to su strašne stvari. Ali ovo će narod da popije, i ne slažem se da od tih 3 miliona ljudi, ja mislim, će dobar deo njih da stavi to. Ima naravno oni koji su sa gnušanjem, krenule su već neke fotografije da je čovek na testi se lepio
njihove slike sa punim pravom, da im pokaže gde im je mesto. Jel? Dobro je to, ali hoću da kažem ovo. Da prihvate normalno, ne treba da zaboravimo da je bila nekad Kasandra, pa ne znam, ona Rozarija, kako se zvala, pa znači sa svakakvim likovima smo mi kitili ovde jaja. Tako da nekako mislim da je ovo samo želja bolesnika da se dodvore jednostavno toj ekipi. Neću da ih etiketiram, kažem, ovo ipak je vreme, posle sve ovo vreme i oni koji slušaju znaju da se trudimo čak i za neke likove u kojima zaista nemam, ne visoko, nego nemam nikakvo pozitivno mišljenje, stvarno sam se uvijek trudio za sve ovo vreme ovih nedelja posta da ne dajem neke ružne komentare. Tako da ću ostati u duhu toga i danas neću uopšte da komentarišem. Ali gledaj, bolesna želja, jednostavno da bolesna želja da ostanu u istoriji ljudi koji nikada ni sa čim, koji će biti ismejani, koji će biti istorijski ispredak, da tako kažem, oni nikad ništa veliko neće ostaviti za sebe, jednostavno što kaže Njegoš, koga su stavili isto tako na sličicu, tragovi im smrde nečoveštvom. Po tome će biti poznat. Ali ja se samo, ajde sad da tebi postavim jedno pitanje. Vidi, o čemu se radi. Ja, ajde da uzmem da imam razumevanje što ne reaguje Srpska pravoslavna crkva, dosta često ne reaguje kad ja mislim da bi trebala da reaguje. Ne samo sad, nego često se desi neka stvar u društvu, možda čak i, na primjer, novim realitijama ili tako nešto, da pomisliš da bi crkva bar neko saopštenje blago mogla da uradi, a ona to ne radi. Sad, ja razumem, možda to tako treba. Ali ja znam, to mi je čak rekla i jedna doktorka psihijatra, to sam video sam kad sam, evo, ti imaš decu, ako se sećaš, možda imao sličnu situaciju. Ja sam imao slučaj da moj sin Stepan uzme čekić i onako malo lupi neka vrata. Ja, ajde, pustim ga. Onda uzme, a tačno onako snima i onda ima godinu i po dana i onda lupi malo jače. Ja se tu blago iznerviram, ali ajde. I onda on lupi sve snage i ja skočim i kažem dosta, dosta, dosta i uzmem onaj čekić. I to ti je jedan vrlo inteligentan način kako dete gleda dokle može. I on je sad video dokle može i iznad toga ne može. I ja sada ne znam, po tom istom sistemu, ovi isprobavaju i kod crkve dokle oni mogu da idu sa ponižavanjem vere, dokle mogu da idu sa ponižavanjem vere, a da im niko ništa ne govori. I sada ja ne razumem zašto ne bi, pazi, ne mora da bude neki napad, ti naši, eto i ovaj Porfirije, ako ćemo tačno, on je veoma učen čovjek, završio je nekoliko fakulteta, jel tako, i u Grčkoj i tako dalje, intelektualac, on bi mogao, na primjer, da se povodom ovoga skandala veoma na lep način znao bi da kaže, da on kaže u redu je poštovanje, ali ipak bi trebalo da se malo obrati pažnja na to šta se štampa i tako dalje. On ne bi sad trebao da raspali ovo ono šta ste uradili, nego na neki onako najfiniji način da kaže, jel pazi, ako se sad ne javi, pazi, onda ide ono, onda već ide i dalje onaj ko ovaj moj jače čekićem, znači ovo je prošlo, idemo dalje. A dokle dalje? Predraže, vrlo prosta situacija, evo ovako. Mi smo imali tu jednu ili dve emisije gde smo spominjali ovu situaciju, ovo zezanje o kojih napada na palmu i tako dalje. Znači, jednostavno, spremaju se gej brakovi koji moraju se usvoje ovde. I ovo je sve jednostavno u tom maniru. Znači, Skupština mora, jel tako, dobili smo taj zakon, je sad pred Skupštinom, da čeka se glasanje, znači oni moraju da onaj posljednji tračak i posljednju onu trunku pristojnosti, porodice, znači života, oni moraju da isisaju iz Srbije i da unište sve. Pa smo nas dvojice radili emisije o onom dolemeniku templaru, pa onda onim ritualima kolima, pa sad o Atifi, znači onom pesnici koja ponovo dolazi satanističkoj zvezdi i tako dalje i tako dalje. Znači, ovde se radi, ljudi to moraju da razumeju, ovo je borba protiv života.
Našem Bogu. Samo da te, ja, da li sam ja već jednom rekao, ali ponovio bi, pazi, tome sam jednom baš tebi rekao, u zemlji pape sadašnjeg Franje Franciska, je, u njegovoj zemlji Argentini, jeste je legalizovan abortus, ja mislim da je 6 mjeseci. Znam, radili su mi tu emisiju. Ali ne, ali hoću ti kažem, znači, onda šta, ako si, šta vidiš na drugom, očekuj na sebi. To vidi, ali to je, to ljudi, ba, to je ona prevara o dobrom papi, takozvanom kako zovu, ne znam, Franji, ono, tepaju mi, šta ti znam. Ma to je klasična prevara, nema veze, čovjek je bre zujita, bre zlo. Razumem. A dobro, ali znači šta onda, si vidio kod... Ajde da se bavimo, mi sad ovom trutku njih. Mi imamo problem, što nama menjaju božanstva, što nama donose, znači mi više ne gledamo naš Bog, nije Bog svjetlosti. I oni hoće da nam nametnu da nam bude Bog tame. Jer jednostavno, porodica, život, rađanje je nešto što je normalno. Zašto treba svi da se borimo? A nama se nameće suprotno. Pa onda ne treba da čudimo, znači taj famozni Zeka, Zeka koji je, znači, da li keltsko ili ovaj germansko sad božanstvo je knjizinu, mislim se zove East ili tako nekako, koji su oni prihvatili u 17. veku, potisnuli kako se zove sve hrišćanske običaje i krenuli sa to paganštinom. I ti sad i ovdje imaš simbol uskrsa zec. Kakve veze ima sa nama zec i ne znam ono uskrsi što ti... Kaš čokoladni zeka, čokoladne bombone. Znači ti više u prodavnicama nemaš da kupiš tradicionalnu hranu, ljudi. Ja sam stariji, pazi da ti kažem, ja sam stariji od tebe, a napustio sam Australiju kad nisam bio baš to, ne znam koliko mlad, u 34. godini. Pazi, dok sam ja ovdje bio, ja nisam u 34. godini znao šta je onaj Halloween party. Znaš ovo, za veštice. To se niko nikada ovdje niti je znao, niti je slavio. A onda dan zaljubljenih. Tu nije postojalo, bre, kakav dan zaljubljenih, imali smo, ajde, 8. marta, ne znam šta, dan zaljubljenih nije. I sad ja sam ovdje zaprepašćen kad vidim ovdje isto ove prave, kako se zove ove, je li ima neki izraz, noć veštica, je li tako ovdje se zove? Ima dan, Svetog Luku pravimo noć veštica, ne znam. No, noć veštica, pa kao dan zaljubljenih, pazi, dan, kao, i to, pazi, evo te, izvinjavam se, ovaj, reklama u restoranu, dođite na dan zaljubljenih, organizujemo dan zamljubljenih. Znači, mi odande preuzimamo sve, sve te budalaštine. Ali to je brak, pa zato sad imamo jednostavno te nekrste i neću da kažem opet, neću da koristim ružne reči, koje stavljaju na nalepnice za jaja. Pa to je sramota. To je dno dobrog ukusa šta se ovdje radi. Pa ne treba da se čudimo, sljedeće godine će jaje biti u duginim bojama. A to je normalna stvar, to jednostavno vidi se koliko su nižavari. Ja opet kažem, danas se spremaju za sutra, za 1. maj. Znači, sve postoje deo nekog folklora, sad će da budu, ne znam, ono, komentari, oni su veliki pravoslavci, sad će da bude, ne znam, na fejsu, su svi neko ludilo, čestita se tamo, šalju se one. Ja gledam, danas mi šalju neka jaja, srećan ti veliki petak. Kako srećan ti veliki petak? Srećan veliki petak, kako razapeli se, ne razumem. To ti ko dođeš u nečiju kuću i kaže, meni srećno, ti razumiješ da ti umre otac ili majka ili ne znam neko iz kuće. Pa to su sve, to je sve nedostatak, to je ozbiljni nedostatak inteligencije i mozga, ljudi prave nas na budale. Zašto ne reći, upravo to. Zašto se ta zvezda i partizane pobude, rekao, čekajte bre, nećemo mi da budemo. U redu je, vidi, u redu je, ja znam da ljudi prave, pa ne znam, prave jaja, se šaraju raznim oblicima, to je sve u redu. Ali ovo je sprdnja, ti staviš Svetog Vasilija Ostroškog pored Darije i ne znam, onda, ljudi, nemojte to raditi. Nemojte, da li jedan, ja ne znam, da li neko od njih veruje u nešto. Ja mislim, stvarno nema smisla, ne, poštujem svakog drugog, ali ovo je, ja se slažem, ovo je stravičan udar, ovo je bezobrazluk, ovo je samo, stalno to lupanje vrata se stalno produbljuje i produžuje. Evo sad to... Znaš šta, ajde sada, ajde. Nisam da je neko o tome pričao, izvini, šta mu ovaj djetelj? Bili smo u hramu i prolazimo, znači, tradicionalno već sad nije bitno koliko godina naša stvar, ali znači, kako se zove, uvek je to decenijama, je to jednostavno se prolazilo normalno po Hristov grob, gore pa stanice i tako dalje. Prolazi se lepo sa leva na desno, se izlazi, znači, tamo.
Međutim, ove godine promenjeno. Ja pitam, reko, šta se dešava, zašto je ovo promenjeno? Pa kaže sveštenik, reko, kao kosi se s desna na levo. Čekaj, bre, mi gledamo se, luš, kakve veze ima, s koje strane se kosi, kakve to veze ima? Ne razumem. Mnogo toga ne razumem. Možda to tako treba. Možda treba da dođe do reforme pravoslavlja. Ali se slažem s tobom da je ključ toga da se ostvari sve ovo što treba, drugi dolazak, zacerenje zveri i tako dalje, jedino će biti ako se uništi pravoslavlje. Ja ne znam koliko ima veliki broj, što bi mi rekli, crvenih slova praznika u kalendaru, možda je 30-ak, i od tih praznika postoji, na primjer, neke diskusije među, da kažem, teolozima, koji je drugi, treći, neki smatraju, na primjer, da je drugi bogojavljanje, kad je Bog se javio da je Hristos, jel tako, Bog, neko stavlja na drugo mesto, na primjer, Božić. Ali pazi, ni kod jedne čak hrišćanske sekte, a ne kod ovih velikih crkava, nema nikakve dileme da je Vaskrs najveći praznik koji imamo. Daleko najveći praznik nam je Vaskrs. I čak je njega, to je rekao i to mnogi govore, na primjer i Sveti Justin Ćelijski, znači praznik nad praznicima je za nas Vaskrs. Je li tako? Hrišćanske vere, to je poenta cijela priča. Jeste. E, znači, mi smo sada bili, je li tako, u velikoj nedelji, od veliki četvrtak, veliki petak, sutra velika subota, i onda najveći praznik koji imamo, razumeš? Znači, koji hrišćani uopšte, bez, kako bi da upotrebim, izvini, sportski izraz, bez ikakve konkurencije, najveći praznik koji ima. E sad ti, kad bude taj Vaskrs, ti pogledaj malo po novinama, pogledaj po televiziji, pogledaj možda po nekoj atmosferi, da li mi taj dan oprostavljamo kako zaslužuje, ne sad, nego godinama, pazi, kako zaslužuje Vaskrs. To je, da li je, ako je nekako poredimo religiozno, mnogo, mnogo, mnogo bezbožnija zemlja nego Srbija. Mnogo bezbožnija. To ta, ovako, tamo se vrlo malo u Boga veruje, to uglavnom ateisti i tako dalje. Da, i taka je Australija. Čak je vrlo zanimljivo, na primjer, kad sam se ja zaklinjao, kad sam postao australijski državljanin, onda staviš ruku na sve to, ne, onda se zaklinješ i onaj te pita da li će da se zaklinjete bez Biblije ili sa Biblijom i da li hoćete da pomenete Boga ili nećete. Znači, ti imaš izbor. I ti kažeš, neću, pominjem Boga, ne treba mi, ajde. Znači, ti kažeš, oću, oću. Znači, ne cene nešto, kako bi rekao, ajde, te praznike i tako dalje. I sada, ja jedno večer imao sam jedan dobar noćni klub, diskoteka u kojoj sam ja odlazio četvrtko večer, i otprilike kreće tamo negde ono malo kasnije, oko 9:30, oko 3-4 ujutru večera izlaze veseli gosti. I ja tamo došao, popio jedno piće, popio drugo piće, sve ide, op, gase se svetle. Gase se svetlo, što je bilo, isto ne kaže, ajde samo popite to što ima, nema više muzike, nema ništa. Ja kažem, zašto? Pa on kaže, pa danas je veliki petak. Danas je veliki petak, ja kažem, u redu, znači od ponoći je veliki petak, mi popismo što smo imali i odosmo. E, sad zamisli, pazi, u toj bezbožničkoj zemlji, pazi, pravo da ti kažem, da je ostalo poštovanje prema velikom petku, znači oni su pali veoma, veoma nisko, ali do nekog dna. A mi smo i dno probili, pazi, mi smo i dno probili. Pazi, i evo da ti ispričam još jednu anegdotu. Pazi, ja i neki moj prijatelj radili smo neko uređivanje izloga, kako bi ti rekao, spolja. I letenje onih slova i tako dalje. I stalno, i radili smo u delu grada da je stalno, stalno gužva i ne možemo da uradimo. I mi se napravimo pametni da to uradimo na Božić, njihov katolički, jer je sve prazno, niko ne radi i mi da dođemo to da izlepimo.
I mi došli lepo, stavili naše one merdevine i počeli to da lepimo i dolazi jedno 5-6 nekih ovako nabildovanih tipova, ne daj Bože, kaže, jeli šta je? Kaže, šta radite vi? Vi znate da je danas praznik i mi onako, pravo ti kažem, vidim ja da smo tu, da izvinite, zasrali, ja izvinite, izvinite, ja molim vas izvinite i onako ih malo smirimo, uzeli smo one merdevine i pobjegli smo, znaš. Hoću da ti kažem, a ovde naš predsjednik i tvoj i moj, on kaže, borit ću se, kaže, da se radi nedeljom. E, kaže, borit ću se da se radi nedeljom, a jedna od Božjih zapovesti je odmaraj se nedeljom. Odmaraj se nedeljom. Znaš li ti da sam ja imao prijatelja Jevreja i ja ga nešto pitam za neku subotu, hoćeš da dođeš do mene, kaže, ne mogu, ja ne vozim auto subotom. Subotom on ne vozi auto zato što je dan odmora za Jevreje subota. On ne radi ništa, on ne vozi auto jer to smatra kao za rad. Znači, ako si religiozan, ako veruješ u nešto, onda ti je Bog rekao, taj sedmi dan se odmori. I da mene neko pita, pazi, ja bi zabranio svim ovim prodavnicama, zabranio bi to, imaš u nordijskim zemljama, u Nemačkoj, ne radi se nedeljom. Što, ajde, što staneš gladan je bio. Možda možeš subotu da kupiš za dva dana. Ideš u nordijski, evo ti Mađarska ne radi nedeljom. Nema ne radi ni Mađarska, znaš kako je? Meni je čak zabranio sve. I treba, znaš šta, meni je čak, da ti kažem, ja se sjećam kad sam ja došao, samo 2-3 godine nije radilo nedeljom posta tamo, naravno radi se sada svim danima, ali čak je i prijatno, pazi, kad ne radi nedeljom, onda ti prijatno prošetaš malo ulicama, nema ništa, sve zatvoreno, znaš šta, i to je dan nekog odmora, a ovaj kaže, borit ću se, kaže, borit ću se da se radi nedeljom. Zato je on prvo jaje Srbije, zato će on ostati upamćen kao veliko jaje. Pa dobro, ali sad je opet pitanje na koje se ja vraćam. Pazi, mi smo imali tri patrijarha, pazi, tri patrijarha koji su život svoj dali zato što jedan nije teo da potpiše kontrakt, drugi nije teo da sarađuje sa Brozom. Znači, bilo je onih koji su se žrtvovali, jer im je pravoslavlje bilo važnije od života. I sad, pazi, zašto je teško, na primjer, ovome Porfiriju ili to da kaže na najlepši način ovom predsjedniče, nemoj da se borite za tu nedelju i gdje Bog, mi verujemo, rekao sedam dana radi, šest dana radi, onaj sedmi se odmaraj, pa to ti je, pazi, to je udaranje kao da kažeš sada ubij. Ti si znači protiv jedne Božije zapovesti, jel je Bog u zapovesti imao i ne ubij, znači ti si protiv. I ako je Bog radio, rekao šest dana radi, a sedmi se odmara, i ako ti kažeš ne, radi taj sedmi, ti znači ti si protiv onih osnovnih Božijih zapovesti i za to treba neko da te opomene. A tu je naš duhovni vođa, je tako, koji može da kaže nešto. Mi smo prvi put, kad smo prvo emisiju radili, spomenuli tu temu, a to je Srpska pravoslavna crkva pada na temi misionarenja. Znači, tu su jako loši i tu je generalno, znači, zato se sve ovo dešava, zato što posle onog pokreta Svetog Vladike Nikolaja do danas mi nemamo nijedan ozbiljan pokret misionarski u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i kako stvari stoje, teško da će ga biti. I iz tog razloga niko neće da se pravi pametan, jer sveštenici u većini misle da oni nemaju potrebe, pošto su oni baje na pravoj strani, on nema potrebe da priča nekom drugom šta treba da radi i kako treba da radi, jer on smatra da je to valjda čovek, eto, kao te novine danas, kao televizija, kao sve, smatraju da je to valjda lična stvar svakog od nas i ne treba to da se ističe, jer Srbija, Bože moj, ona je liberalna država, država svih građana i koga boli uvo za tamo neko pravoslavlje, jednostavno šta, kad mi sad imamo neke druge stvari, sad ćemo imati te istopolne brakove, imat ćemo, ne znam. U duhu vremena, u duhu ovoga svega što se radi, u duhu ove boleštine koja caruje ovim nazarost, ovim narodom i ove, da tako kažem, defetizma i jednostavno depresije u kojoj svi tonemo i upadamo i prosto niko se više ne buni,
bitno je da li je gledam što te novine, zato ja ne gledam televiziju, ni bilo šta, da li je neko ko je izbačen, ko je bio s kim, zašto, kako. Mi smo jako blizu toga da imamo seks u direktnom prenosu, otvoreni seks u direktnom prenosu, tako da bit će toga još. Dobro, ali pazi, ajde da kažemo da završimo razgovor bar sa nečim pozitivnim ili je bilo sve crno od početka do kraja. Ali ipak je Srpska pravoslavna crkva i patrijarh su izdali saopštenje u kome se protive ovom zakonu istopolnih zajednica i to na vrlo jedan jasan način. Sad, da će to pomoći ili ne, ali ipak se crkva nije sada pravila da je ne zanima to ili nešto da preskače, nego je ipak izdala to saopštenje kao zvanično da se je protiv tog zakona i eto to treba pohvaliti. Ajde šta, ako toliko može... Ajde da pohvalimo, ali da vidimo do kraja šta će biti, obzirom da su većina naših vladika grčki đaci. Grci su se odavno odrekli pravoslavlja, a oni su odavno... Već dotakli dna, ja ne znam da ima dalje. Ima. Ako, ne, da li si ti zaboravio da je to pre, kad je bilo pre godinu dve, kada je, znači, premijer naše države Ana Brnabić postala ćale, je li tako, kako bi rekli to, znači njena, kako bi, šta nazovije, kako hoćeš, partnerka, je dobila dete, pazi. I sada, onda je njoj predsjednik Republike Srbije, je li tako, čestitao to dete, pazi. I zamisli sada predsjednik premijerki koja je u toj istopolnoj ovaj zajednici čestita neko dete koje ne znam čije je predsjednik premijerki. Znači šta imaš gore od toga, nemaš seks uživo, ja mislim ovo nije ništa. Dobra, ja, što je, pazi, kad su bili u Australiji te diskusije, jedan je rekao da on predviđa, pošto su ovi tamo mislim istopolni već, bojim se što jedan reče naš Srbin meni, kaže ovde dolaze vremena da ćemo se mi stideti što nismo istopolni, kako bi ti rekao. Na to ide i onda sledeće je, ja mislim, da budem ovako prorok za jedno 10 godina, da će moći da se venčavaju sa mačkama, kerovima ili konjima. To, znači, da, sa to je najverovatnije, da. To je u redu. To nam je sledeće. Ali ja hoću ovo da kažem, evo, neko to bude s moje strane za kraj, evo već vam neću više. Mi nemamo sreće sa vladarima koji se zovu Aleksandar. Jer sad u ovom trenutku, sad, šta se sad događa? U ovom trenutku smo mi negde dostigli one nivo dekadencije koje Srbija imala za vreme regenta Aleksandra. Znači, imali smo i onda premijera koji je bio homoseksualac, imamo ga sada. Imali smo onda rušenje hramova, upravo to uvođenje te famozne nove godine, proslava nove godine, uništavanje Božića, Uskrsa, svih tih hrišćanskih pravoslavnih praznika, imali smo potpisivanje konkordata, uvođenje druge vere na ove prostore, imali smo ubistvo, znači, patrijarha, jednostavno dekadencija na nivou. Imali smo rušenje hramova, statiranje. To smo sad negde dostigli. E, sad je vreme da ovaj naš, ovo veliko ili prvo jaje Srbije, Aleksandar, on prestigne jednostavno svog imenjaka Aleksandra od pre 100 godina i da nas odvede u neki novi nivo dekadencije, znači od Aleksandra do Aleksandra, onog crnog princa dobili smo veliko jaje, znaš, to je sad jako relativno, vidiš, to je zanimljivo, i ostaje nam samo to da pređemo taj nivo dekadencije, verovatno će to biti definitivno isti istopolni brakovi i naravno možda potpisivanje još neki teritorija, ali to tom potom. Našim slušalcima, ja sam danas dobio iz inostranstva, kao na YouTube-u postoji 10 najsiromašnijih država Evrope. Pazi, 10 najsiromašnijih država Evrope. I tamo su nacrtane sve, kao imaš dijagram koja je gde, znaš. I kad ti tu na tom spisku vidiš gde smo mi u odnosu na ovu Evropu, prvo ti se prevrne stomak, a drugo, onda
počinješ da budeš zapanjen ovim pričama da smo mi najbolji u svetu, da mi imamo najveći rast, da mi rastemo, da smo najbolji u Evropi. Pazi, ako se veruje stranim statistikama međunarodnim koji prave te tabele, mi smo beda najgora, pazi, koja postoji u onom zadnjem broju od desetak najsiromašnijih zemalja: Moldavija, Ukrajina, Srbija, Bosna, Crna Gora, Makedonija, Albanija. Mi smo dno totalno ove Evrope, totalno dno. I to ja ne kažem, to je činjenica, ali strašno je. Mi tu smo gde smo, znaš, ajde da se razvijamo, ali je strašno da nas neko prikazuje da smo mi sad prvi, drugi u Evropi, treći u vrhu. Ne, nismo mi ni prvi ni drugi, mi smo dno. Dno u ekonomskom smislu, mi smo dno evropsko, sirotinja, najgora. Od nas su bolje čak većina afričkih, mi smo bolji samo od subsaharskih afričkih država po nekom standardu. Tu smo, nemojte da nasledate na priču.